sad sam, ja mislim da se sad ne vidi. Ja mislim da se sad ne vidi. Znaš gde bi mogli, Bane? Evo ovde je najstabilnije. Gde je sitan šoder, tu da ga zabijemo, tu se ne trese. I odatle vidimo tačku. Ja mislim, ako nam ne smeta bandera. Miroslava Mirković, ovaj rimski gradovi na Dunavu u Gornjem Medvi. Baš čitala sam. Nije baš kraj Kuzminska. Nije se još niko razvoja. Ne, ne, ne. To je za televiziju. Da ide ovako ili onako. I on stavlja. Na bici ruku.